Zdravo, dragi moji, pozdrav svima, drago mi je da me pratite. Ja sam danas spremila jedan haul, znači bila sam pre 2-3 dana u gradu i tamo sam našla opet još neke stvarčice koje su koštale onako sniženo na 5,99. I pošto meni suprug novac dao, znači novac ne čuvam, troši se. Ja moram da potrošim sve. I eto, kupila sam opet neke stvari i za kuću, a nešto sam kupila i za za sebe. Naišla sam na neke stvarčice, to bi vam pokazala i evo sada ću da vam pokažem šta ovdje imam. Ja sam uzela, pošto nam je sat pokvaren u dnevnom boravku, i tražila sam ovako jedan sat kao na železničkoj stanici, da ima i ove sitne sekunde, tako da sam naišla na ovo u Tediju. Ovo je neka plastika, ništa specijalno, a košta je samo 3 euro, tako da sam se odlučila za njega. I nadam se da će funkcionisati, pošto ja nisam isprobala, a morala sam da ga kupim jer naš ne radi više. E sad, uzela sam u Tediju, naišla sam na ove tanjire. Tanjiri su, ne znam, ovo je neka plastika, nije plastika nego kao porcelan, keramika u stvari, da. Ja mislim da je keramika i uzela sam, pošto nije bilo više, 9 komada. Koštali su po 1,25 €, a ovo mi se činilo dobro za salatu, pošto mi imamo naši tanjiri, imamo ovako velike supu, pa imamo onda na ravne i činije i sve, a ovo mi je baš lepo za salatu bilo i zato sam uzela sada 9, a rekli su mi da će doći još, tako da eto, obavila sam i taj posao i uvijek nešto treba po kući. E sad ovdje imam nešto od Tedija. Ja ću vam pokazati, to su ove dve marame za oko, kao ova ovdje moja roza. Znači, ovo je multifunkcionalna marama, 1 euro. Ja sam uzela samo eto tako da mogu da dignem kosu i u stvari ona je, nije ni loša, jer ovako mi ne pada kosa u oči kad nešto radim i skupim je. I evo vidite, ovu sam uzela u nekoj sivoj boji. A evo slike kako se sve stavlja. Ima više namjena. Znači, uzela sam njih dve. To je koštalo isto po 1 euro. Morala sam da uzem to, a morala sam da uzem i nove češljeve, zato što moji češljevi treba bacim. Pokvarili su mi se ovako, ovi zubi su se slomili. Uzela sam u zlatnoj boji. Znači, jedan ovako običan češelj. Za svaki dan, može i za tašnu. 1,5 euro. A sviđa mi se, nije loš. Ima ovdje silikonsku ovu kao gumicu, nešto. I eto, normalan češalj. A pošto ja nemam dugu kosu sad, uzela sam ovu četkicu ovako za češljanje. Mislim da ću nju nositi u tašni. Ona je koštala 1 euro. A uzela sam isto tako i ovu šnalu, pošto mi i to treba kad doću da skupim kosu pozadi, a sve su jake. Ja sam uzela, ova nešto nije jaka, a ima evo cirkone. Ja ih kupujem dosta i uvijek ih imam, ali uvijek se i slomu, tako da ovo isto koštalo 1,5 euro. Zatim sam uzela ovu tašnicu za moj mobilni, koštala je 3 euro. I morala sam da je uzmem, pogledajte. Ona je onako zlatne boje, ali dosta je velika, taman može ovaj moj mobilni da stane, tako da je zaštićen u tašni. A vidim, pušta sve ove
šljokice. Možda ću morati malo da je istresem, pa možda više neće. Šta sam još uzela? Uzela sam čarape za 1 euro. Ove tople, lepe, čupave čarape koje su jako mekane. I njih sam uzela, su bile po 1 euro. Ja sam uzela 4 para i meni stalno zimi samo to i uvijek mi tople noge, znači stvarno su super. Bilo je drugih boja, ali su čak bile skuplje, a meni je crna solidna, zašto da ne? I ovako najbolja. Zatim imam tu još neke soknice koje sam kupila u Mista Lady i one su bile po 1 euro, samo da ih izvadim, jer stvarno soknice nije nikad na odmet i one su onako baš kako da kažem, za patikice i nešto ovako po kući da nosim. Dosta su male, moje broj do 42, ovo sad može da se, eto, paše na nogu, ali vidim da je bilo, evo, ovako je bilo 1 euro. Znači, 1 euro, onda ovdje vidite, imaju uvijek neke mustrice i nešto. I stvarno su moj broj, piše od 35 do 38. Ja mislim da će da budu tamo, ako ne budu, da će moje unuki i ona će, njoj će biti taman, a ja mislim da hoće. I uzela sam i ove, ovako, ovu mustricu, zatim sam uzela još jedne, ovog kucu malog. Znači super su, uzela sam ove. I ovo je simpatično ovako, stvarno ne vidi se to kad se nosi patike u patikicama i ne vidi se, tako da lepo stoje. Elastične su i nadam se da neće se uvući u vodi kad budem oprala. I samo da stavimo opet nazad ovo sve, jer stvarno to mi je u tediju bilo. I tanjiri. E sad, otišla sam u, pošto mi muž nije ništa kupio za rođendan, dao mi je novac i ja sam se odlučila da kupim sebi nešto, eto, čisto da mi ostane uspomena na moj 58. rođendan. I kupila sam sebi jedan prsten srebrni, Swarovski. Ovo je cedulja račun i sada ćemo da probamo da vidimo kako izgleda. Evo, prsten izgleda ovako, ima jako lep ovaj kamen, dosta je velik ovako, evo vidite koliko je velik, a ja mislim da neću nositi ovo svaki dan i uzela sam ga baš specijalno za ovaj prst, jer tu ovako nekako navikla sam, lepo stoji, no ovaj mi je, nije bilo većih. Da je bio veći, uzela bi se taj, ali nije bilo. Ja ću onda uzeti za ovaj prst. I pokazala sam suprugu. Koštao je 39 euro, tako da, eto. Dobila sam i ovu kesicu, a bila je i ona kutica. Tako da, eto. Evo, ovaj moj običan, nije ni on loš. Zatim sam uzela jednu grlicu od bisera, što mi je ovako, eto, trebalo za neke haljine i nešto da imam. Ona je u stvari koštala 2,99, ali je velika. Evo kolika je, može da se savije dva puta. I svidjela mi se, zato što nije ona neka sad prava, ali mogu i da pokvarim, pa mogu nešto da napravim, neke narukvice, vidjet ću. Jer, eto. Zatim sam uzela ove dve narukvice koje ja obožavam, a svaki put kad odem uvijek imaju nešto novo. Ova mi je nešto ovako sa srebrnim ovim kamenčićima, belim, i sviđa mi se taj fazon. A ova je sa rozim,
Da. I mislim da će mi ovo isto dobro, volim da nosim ovo stvarno. I koštalo je po 1,99 € i uvek ih uzmem. Uzela sam jedan razređivač, nagelak, ili kako se kaže, aceton za nohte. I eto, kupila sam ga u DM, ne znam ni koliko je košto, nije, ja mislim da je 65 centa bilo, tako nešto, ili 85, nisam sigurna. I uzela sam instant matte setting spray od Essence, da, jer je moj skoro pri kraju i tako da ćemo to da upotrebimo. Zatim sam otišla u Renault, samo sam svratila Kobayagi nešto da vidim i vidim ja lepe patike, predivne. U stvari nisu patike, nego su polučizmice i vidim da je bio popust na, ako uzmem dva para, na svaki par daju po 19% popust. I ja sam odmah izračunala ovako, izabrala dva para u stvari i videla sam svaki su koštale po 39 €, znači 38% popusta. I ja sam se odlučila da uzmem dva para i oba dva para su bile 39 € i evo sada ću vam pokazati kako to izgleda. Znači čizmica ovako za farmerke, za hladnije dane. Sad, koštale su, evo vidite, u Renault 39 i 95, znači skoro 40 €. Znači to su te moje, najviše su mi se svidele, baš su slatke, lepo stoje, a interesantno 37 broj i meni je taman. Bile su samo te jedne. I dobila sam i kažem, na ta dva para 38%. Ove su malo onako više za zimu i preslatke su. I one su koštale 39, a bile su dosta skupe, bile su 59 i može ovako da se podignu gore. Imaju rajfešlus, ali rajfešlus ide samo do ovde. I evo, ovako se spusti. I evo druga. Tako da sad sam se snabdala za zimu. Ne treba više ništa da kupujem. Eto, to je to. Ne treba mi ništa više. A ovde je ovako kao guma ili ne znam šta je. Uglavnom su dosta jake, stabilne. A evo cena, vidite, ovde piše 59, a sad su bile na 39. Ja mislim da sam za ta dva para dala negde 64 €. Tako da sam sad stvarno, što se tiče toga, i evo i račun je tu, da, baš mi je sutruk, da, 64,92 centa. Sad sam otišla u Adler. Adler je jedna robna kuća, tamo ima sve nešto, vero moda i dosta su skupe stvari. Ali pošto se kod nas ruši sve, taj ceo shopping centar sad opet još uvek imaju rasprodaje, jer će za neki 2-3 meseca biti sve novo. I sada daju na popuste i ja sam uzela stvari, naravno, sve po 5,99 €, tako da neću vam ni govoriti. Evo, pogledajte, ovo je sad onako tanak materijal. I a koštalo je 19 € i nosi se sad verovatno ovako na ovim ramenima, jako lepo lagani materijali. To sam stvarno izabrala, jer ima jako puno, svaki dan donose nešto i sutra ću otići da vidim, zato što stvarno zašto da ne uzmem sve nešto tako, moji brojevi S, M i to. Ima i većih. Evo, ova koštala 29,99. Meni je preslatka. Znači nešto kao tunika i rupičasta je, vidite da je kao ono,
ne znam, kao nije to indijsko platno. Ovo je čisto onaj pamuk, ja mislim. Izgleda kao tunika i možda se veže. Pa leti, nosit ću ju. Sigurno ja volim belu boju, tako da... A na rukavima je ovo super. Znači, onako izgleda baš interesantno. Ovu sam majčicu, u stvari ovo je elegantno, jako lepo, tunika, a vidjet ćete sliku, ja sam stavila slike, ili video, ne znam. A mnogo, mnogo, mnogo je slatka, lep materijal. Izgleda kao ovaj, elegantna baš. Ima ispod i postavu. Ovdje napred je slatka, znači ovi cirkoni su toliko lepi. Sjaji se. Pozadi je dugme. Lepo se zakopča i lepo stoji onako uz vrat. Vidjet ćete, obukla sam je i malo sam je isprljala od make-upa, ali to ćemo inače oprati, pa kad se budem sređivala, ja ću prvo ovo da obučem, pa onda da se šminkam, jer ovo belo, evo vidite, slatka 5,99€, a bila je, evo, cena 25,99€. Znači, isplati se, stvarno se isplati, čak i ova mi je bila isto mnogo lepa. Ovo je nešto onako stvarno elegantno. Isto dugme ima pozadi, veže se, zakopča se, čipka je crna, dugački rukavi, lep materijal, ovdje se veže, stavi dugme, providna jeste, ali se nosi neki topić ispod, verovatno neka crna majčica ili potkušiljica, predivna je. Boja je isto super, evo, 9,19 je bila, sad je 5,99 i mislim da sam i sa njom neki outfit slikala, tako da ćete vidjeti kako mi stoji. Znači sam uzela ovu kardigan jaknu, ona je u ovoj boji zelenoj, znači materijal je predivan, ovo je nešto mešavina... baumwolle i kašmir, da. A lepa zelena boja, lep je materijal, isto je ovako elastična, znači stvarno je kvalitet, vidi se, i ima dugmiće, predivna, znači zakopčava se do dole, i nju sam obukla, pa ćete vidjeti kako mi stoji, i ovo je neka veličina M. Evo, cena je bila 19€. Znači ja sam stvarno za svaki deo dala po 5,99€. Ovo ste vidjeli ili vidjet ćete ako stavim na video. Ona ima fronsle, znači džemper, jakna, kako da kažem, ima ovdje sa kratkim je rukavima. Ona je isto koštala, pošto je ovdje zalepljena ova etiketa. Ja ću samo da maknem da vidim, 25,99€.
4,99 valjda, a sada je bila na 5,99. Stvarno je prelepa, a drži i toplo, štrikana. I... Štrikana. Ovaj materijal je jako mekan. Ne znam da li možete da vidite, ali ovo je nešto kao štrikano i rasteže se. To ja volim to zato što mi stvarno jako udobno. Dugačka je, što je isto lepo. Pozadi ima, evo ovako, ona je ovdje podeljena. Tako da mogu uz nju da nosim obavezno neki lančić, neku, onako neki broš ili ne znam, nešto mogu da ukrasim, pošto nema ništa na njoj. I naravno možda paše dobro uz svake farmerke. I uzela sam ovaj džem. Ja sam ga isprljala od make-upa. Cena je bila 29. Toliko je udoban isto i dugačak je, lep je i mogu da ga nosim i kao haljinicu, malite, ne samo da obučem legins ispod one helanke ili da obučem ove debele lahopke, znači može da se nosi. Ovo je bilo M ili ne, L je bilo, ali je prelep. I volim ovako što nema ništa, ovi rukavi su mi ovo baš super, tako da mogu da savijem. Ja obično nosim rukave inače do ovde, tako da ovo idealno, ne grebe, ništa meka nije, strašna stvar, 5,99. Sam isto kupila super lepe majčice i sve ovo što vidite, cenu bila je 3,99, još je bilo 20%. Uzela sam ovu običnu majčicu, da, I will forever, ja, to je tako nešto, tamna plava, da, ova srce se sad jako nosi, tako da znate. Ova tunika je koštala 2,49, a bila je 12. Meni se svidala zato što je to roza boja, dugačka je. Ima tu neko kao cveće, nešto, ne znam šta je ovo, nije baš nešto sad, ali ima i ovdje neki cirkončić i ovo mi ovako nešto izgleda stvarno kao da sam u onaj kineski restoran ili oni imaju isto ovako neko cveće. Kod njih u restoranu videla sam. Znači, majčica je super za 2,99 €, dugačka je, lepa je i nju ću nositi. Zatim sam uzela dve potkošulje koje su mi trebale za ovako da imam preko dana i preko noći. Volim sad, ne znam, nije, hladno mi je. Uzela sam eto ovako obične, pamučne, sa neka srca u plavoj boji. I
Koštale su po 2,99, tako da sam uzela dve i 20% na njih, super. Zatim sam uzela ovu macu, ovo mi je maca slatka, pogledajte ovo. Joj, kako je slatka. Ovo je nešto kao pliž. Znači, ne znam da li će ovo puštati u veš mašini, ne verujem, ali toliko je medena. Ovo mislim da bi moja Dijana isto nosila, ali mislim ne bi nosila, voli ovako da nešto vidi, ali ne verujem da će ona ovo nositi. A vidite kako je medena. Joj, kako su slatke. I te ptičice male. Predivna je. A koštala je 3,99 € i 20%, znači negde oko, eto, 39 i 39 pa 3 euro, eto, prilike tako. U stvari imam i račun pa možemo da vidimo. Tako da sam uzela nju i uzela sam i ovu majčicu, ona je kratka ovako kao i ova ovde do struka i piše nešto. I takve majice obožavam jer nekad je, eto, sa farmerkama najlepše. Zatim sam uzela ovu koja je koštala 5,99. Da. Ja sam se dvoumila da li da je uzmem, da li da je ne uzmem. Ali videla sam ova srca ovako, a nosi se jako ovo sad. Vidjet ćete na video, na sliku. Veže se ovde u čvoru i mnogo je slatka. Stvarno lepo stoji i mnogo je i sad se nosite na štraftama dosta i verujem da ću moći uz neku kožnu jaknu ispod i to i farmerke i ja sam super. Na video ovu košulju koja je preslatka. Ona ima ovde neku ružu sa šivenu, a materijal je jako lep. Znači ovo je jako lep materijal. Da li ovo nije flanel? Sad ću da vidim šta je. Ovo proizvodi Italija. Ovo je elastin i polijester. Znači, ne znam. Izgleda kao da je neki drugi materijal, ali jako lepa košulja. Onako, videli ste na slici da mi jako, jako lepo stoji. A ima i ovde, to sam čak i zaboravila, za kajš da se stavi. Lepo se stavi, može jedno dugme da se zakolča, može da se nose crne pantalone, može i crvene kao što sam ja obukla. Koštala je 17,99 € ova košulja, a pantalone su isto, evo piše Italija, Italy moda. I preslatke su pantalone, ja ovake volim stvarno da nosim kao trenerka
i imaju sa strane ovako ove štrafte. Vidjeli ste koliko mi to lepo stoji. Znači, možda bude elegantno, može, a evo, ispribližit ću, znači srebrno, crno, belo. I koštale su 19 euro. Znači, ove su koštale 19. I eto, to bi bilo to, dragi moji. Ja se nadam da vam se dopao ovaj video. Ja sam sad malo pre isto još dala jednu naručbinu iz Kine. Tamo sam isto nešto naručila. I nadam se da će mi to stići za nekih 20-30 dana. Koliko sam dala? 308, ali dosta sam naručila. I platila sam sa PayPal odmah, tako da sam odmah naručila i da isprobam. Ne znam ni kako se zove taj app. Možda vam i napišem gore. Možda se plati, ja mislim, sa kredit kartom i sa PayPalom. I pošto ja imam PayPal, zato sam i uzela ovaj, i mnogo je jeftino, znači dosta ima artikla po 1-1,5 do 2 euro i bez, negdje ima ovaj, poštarina, negdje nema. Ja sam kupila sve bez poštarine. Čak sam uzela jednu Michael Kors tašnu crnu da vidim, koštala je 13 euro. Ja sam reskirala, ta tašna je jako skupa, a izgleda kao original, pa ćemo vidjeti šta ću dobiti. Eto, dragi moji, ja mislim da je to to. Nadam se da vam sad opet svide ovaj video. Sljedeće subote idem ovaj, u grad, ja i moj suprug. A imam i od sina što mi je kupio ovaj, za Millera onaj voucher, 50 euro. Pa vidjet ću šta ću uzeti od ovoga. A na rođendanu smo bili, lepo smo prošli. I sinu sam odnala isto sad poklone i sve. I lepo smo ručkali i kolače i pili kafu. I on ima 3 mačke kući, tako da sam se izigrala sa macama. I deca su bila tu, njegova. I da, sad je moja unuka sljedeća za rođendan u novembru, tako da i tamo moramo otići. I ona mi je već rekla šta je treba. Ali pošto ona ima mobilni i telefon, i ona je meni rekla da će poslati slike preko telefona, tako da znam šta da je kupim. Eto, to bi bilo to. Ljubim vas puno. I nadam se da vam se svidio ovaj video. A hvala svima što me pratite. I bit će još videa, bit će još Lidla, bit će još upoređivanje cena, još će biti svega. Ja ću da vam pokazujem svaki put šta ima novo, vidjet ćemo šta ima kod vas, pa ću da pogledam, pa ću vam nešto preporučiti u svakom slučaju, da znate šta da kupite i ne bojte se ništa, sve je ukusno, sve je lepo, pogotovo one salame koje su seckane onako u onoj kesici. Naravno da ima tu datum dokle može da se drži. Mi to pojedemo recimo za u roku nedjelju dana i možda i za 4 dana. Tako da uvijek se kupi novo i sveže. Eto, ljubim vas puno. Ćao!